Nije reč o sili. Ovdje je reč o dogovoru. Reč o dogovoru interesuje nas Srpske crkve na Kosovo i Metohiji, zajednice Srpskih opština, interesuje nas naknada za uzorpiranu imovinu, ali da pre svega, ukoliko se prihvati taj model razgraničenja na ono što je Srpsko i ono što je Albansko, trajno se eliminišu uzroci oko čega Srbi i Albanci ratuju. A oko čega ratuju? Čije su teritorije?